igra Patrik. Ne kapiram, šta je revizija? Ne znam, čekaj da pogledam u pravila. Ova igra diplomiranog računovođe dosadnije no što sam mislio. Možda će biti interesantnije ako vijećemo. Evo bacam kocku. Evo sad se krećem. Brzo pokri troškove. Šta to uopšte znači? Možda treba brzo da trčimo naokolo s ovim pokrivačem na kome igramo. Da, izgleda da je to to! Gospoda, hoće da igramo diplomiranog računovođa. Čekaj da razmislim, zvuči primamljivo, ne! Ova igra je skroz nezrela. Da, možda su prerano ubrali s drveta. Ti misliš da igre rastu na drveću? Zar ne raste sve živo? Ne, glupane, neko ih je napravio. Napravio? Da, neko smisli igricu i onda je lepo naprave. Onda i ja mogu da je smislim. Ne, ti ne možeš, ti si za to nesposoban. Pa, ja mislim da Patrik može da smisli igru. Ključna reč je ovde smisliti. To! Kljuvna reč je smisliti. Hvala, Lignjoslave, smisliću. Samo napred, Patriče. 2 morona. Izmislio sam igru. Jupi, ispričaj. Pa, znaš kako je X-Jox teška igra i uvek se igra jako dugo. Aha. Pa, smislio sam da bude lakša i kraća. Znam da ću debelo zažaliti zbog ovoga, ali šta si smislio? Zove se I.O. Počinje samo sa 2 linije koje su ukrštene. I onda prvi igrač stavi X i onda drugi stavi... Oks. Da, Oks. I onda prvi igrač stavi drugi X i spoji ga crtom sa prvim i kaže I.O. Počni ti. I.O. Do 2 ili do 4? Mnogo partija kasnije. I.O. Bolja mi je bila prva ideja. Lignjoslave, evo nove igre. Zove se kamen, papir, puter. Mozak ti od putera, budalo. Lignjoslave, smislio sam. Čiji kanap je duži? Ti... Već si ovo negde igrao.